da vide nas, hoćemo, da li bih potpisali ili nešto. Hvala veliki šefe. Dovosi nam ovog iz Zagreba što se skinsko kina. Evo ovaj iz Crikve, ovaj što je tu ludilo isto. Hvala i na Kikiju, hvala i na meni. Mislim da se zahvalim u ime naroda što se ovako finu gospodu uveo. Hvala veliki šefe. Sad kad krenu još ovo, kad budu krenule ove, ja znam tebe, ti si prostitutka, ti se... Pa ja ne verujem da ste na televiziji. Evo ga ovaj mafioza, nasilnik, Kiki, kurve i to. Pa moguće to? Najveći odroni, ono. Hvala, i hvala, hvala državi Hrvatskoj što nam je poslala ovakve reprezentativce da se vidi da nismo ni jedini budale na Bulkaru, da ni Hrvati ništa ne zaostaju za nama. Hvala, a mislim da se zahvalim. Ali će me Hrvati dočekat na granici, brate, ima da me lopatama dočekaj.